Danas Impe i ja igramo Minecraft skrivača, ali ovaj put kao mobovi. Ali prije svega, ukoliko vi želite još skrivača, lajkujte ovaj video. Obavezno, koliko ćemo lajkova, majmune? 28.000 slonino jedne. Možeš li da ponoviš, molim te? 28.000. Aha, čuo sam te i prvi put, sam da vidim, rekao da li si dobro dresiran. Sve u svemu, braćo moje, lajkujte video, lupte subscribe i upalite to zvonce. A Impe, da nam objasni kakvi su ovo zapravo skrivači. Skrivači su takvi da mi moramo postati neki određeni mob, a ovaj dobro. Drugi mora da nas pronađe među svim ostalim mobovima. Jes, normalno. Ali pazi nešto, znači mi nećemo da otkrivamo koji smo mob, razumiješ? Tipa sad ti si postao ovaj pauk, razumiješ? Ja. I sve do momenta, šta sad skrava, bravo. I ja. Sve do nekog, ajde da kažemo, određenog momenta, znači ti meni ne govoriš koja si životinja, kontaš? Tako je, da. To će da bude kao neka vrsta hinta, sve u svemu, gledajte video i skontajte, braćo moja. A Impadine, ko će prvi da žmiri, ti ili ja? Prvi će da žmiriš, ja. Prvi ćeš da žmiriš, ja, dobro, ajde, slušaj. I gledam u more gledaš. U more gledaš, dobro. Ja onog momenta, inače, ljudi, kad se pretvorim u nekog moba, neću uopšte morat da držim shift, zato što nećem se vidjeti nametag, tako da, sad šta moram da uradim, moram da izaberem koja ću životinja da postanem, i iskreno, znači, ne može još, znači, imam spajdera, imam ovu kravu, i imam ovčicu, ja ću da postanem, postaću ovca. Ovca ću, jao, pa ja... Impe! Pa šta viriš tu po... Joj, usruo se da Bog da. Pa ljudi moji, pa nije fair, pa što to radiš, Impe? Neću, da Bog da se usruo, ovo se ne važi, Impe, ba. Mijenjaj moba. Mijenjaj moba, znači ne može to tako, ljudi moji. Jeste vidli? Pa dobro, još ja migam ovdje, sreća i Bog, pa te vidi da svirio. Et, ja tebi da kažem, gdje da se zaštekam, možda mi je najbolja opcija, evo ovdje, to Impe, ja sam se zaštekao. Pa što, šta te briga, šta te briga? Joj, za mal da ti kažem, ako ćeš iskreno. Ništa, znači ja sad krećem, imamo prilike toliko 2 minute, evo. Tako je, pa možeš 2 minute ili 3 minute da imaš koliko god ti hoćeš burazeru, znači nije uopšte problem. Inače, ljudi moji, znači, jao, eno impeta, bratine moje, znači, ovo će da postane jako, jako zanimljivo. Znači, zanimljivo, nezanimljivo, okej. Šta zli si postao, jako me zanima. Pa ne znam, slušaj Impe, ja sam možda i dalje krava buraz moj. Možda sam ja išao na taktiku, razumiješ, uštipnjača. Uštipnjača? Ma šut, ne znam šta pričam buraz moj. Bez zajebancije ti kažem. Jo, ljudi moji, ne mogu uopšte. Lajkujte video, braćo, lajkujte video na samom početku. Nadin, mogu da budem. Ne vidim koji su mobovi, kako ja tebe da pronađem. Pa buraz, slušaj, nakon 1 minute ja ću tebi da kažem šta sam ja zapravo. I onda će ti automatski da bude dosta lakše, brate moje, razumiješ li me? Znam šta si. Šta sam? Ti si pauk. Pauk, dobro, ajde dalje. Ne, ti si ipak ovca, 100% se ovca. Dobro, ajmo dalje. Ova se 100%, jesu li, govori? Nisam, čekaj, ti, znači, koliko ti je prošlo vremena, šta ti misliš? Prošlo mi otprilike neki 40 sekundi. 40 sekundi, sam ti polako, bar ne žurce nigdje. Nigdje stine žur, znači sam polako, ja, ljudi moji, kao što vidite i sam, ne mogu da vjerujem. Tu nima mi je ova krava ovdje, ha? Jesu li? Govori jesu li? Ma nisam im... Jesu li? Joj! Joj! Jesu li? Oj, nisam. Pa što trčiš? Pa, ko trči, bo to krava trči majmune jedan, joj ljudi moji, ali ja sam ovog Impeta, pa malo je reći da sam te dresiruo, dobro brate moj. Ne znam iskreno, ja volio hint, tako sad neki kažeš, moraš da... Slušaj, evo ti hint, uvodi sam. Uvodi si. Ja života, mislim bio sam uvodi, sad sam izašao. Aha. Dobro. Znači, slušaj, voda je ovo ovdje. Ja ti mogu odmah reći šta sam. Mislim, šta sam, razumiješ? Ne moraš, ja sam... mislim, što? Stani, ne moraš, mislim da sam skontao. Sam si sebe zeznuo, zato što si rekao bio si u vodi, a nijedan mob nije blizu vode osim ovoga! Kojeg mola? Jesti. Ajde, seri govna, vidio sam se. Da Bog da se usro, da Bog da se usro, majmune, majmunski ljudi moji, šta je tu je. Produo sam se, jebi ga, idemo dalje na rundu broj 2, prema tome Impadine, jesi li spreman?
Ja se već sakrio, Šone. Ti se sakrio, niste sakrio, Burazor, zato što ja nisam ni počeo da žmirim majmune i da ne bilo postaje ja, Šone, provjerivo si, čitavo si, e pa nećemo tako, ajde im, padine, evo. Da ti kreni, ja se sakrio. Da krenim, pa ja znam odmah šta si. Pa šta vidio sam te gdje si odšao si u pravcu krava, tako da si ti krava pretpostavlja. Možda, možda sam krava, možda, možda sam konj koji ti, ne znam. Stani, alo, čuj konj koji ja, ne možeš to buraz moju dvab, da nisi ti pauk, vid pauka ovdje, bam. Gdje sam ljeba ti boka? Kad prije konju jedan... Materic! Ja ne mogu da, pa ja sam najjači, pa ja sam najjači! Pa kakve impre... Mrš konju jedan. Pa ne mogu da vjerujem, ljudi moji, koji sam ja zapravo master. Nema veze, mi idimo dalje, jel tako, villageru, brate moj, jel tako? Klimni glavu, bravo, ja, bravo. Tako je, hajde, znači, ja sam sakrio da krenem, a? Nisam impe, ba, nisam, halo, pa... Joj, budalije, čeka, nemoj me požurivati, ne mogu ja te igre, ba, impe. Ljudi moji, ovaj put ću da postanem ni manje ni više nego krava, znači krava, kao što vidite i sam, joj, što mu reče. Još što mu reče, pa jesam ja budala. Evo me impe, ja sakrio, možda krivi. Krava si postu. Jesam, jesam životan. Znači, krava, znači, krenu, ljudi, odma. Nalaziš. Impe, jesi to ovca, vidim neku ovčicu da piči odande. Nisam. Jes, jes. Ja. Oj. Joj, ljudi. E. Joj, ljudi, moj napito je. Ne znam da li se čuje Pablo u pozadini, Pablo sigurno... Ne čuje se Pablo, pozdrav brata Pabla. I govori, eno te tamo, ali ja mu ne vjerujem. Da, pozdrav brata Pablo odmah i sad, znači ništa me ne interesuje. Impe, zamolio bi te da se pretvoriš u normalnog sebe, razumiješ? A, u normalnog mene, ja. Ja, pa majmuna, kontaš? Eh, to kako meni bilo lakše da te ja primijetim u nekom trenutku, ako ti nije problem šta. Dobro, evo, još me primijetio. Da, nisam, ništa se ne skjera. Da nisi možda u kojoj kućici, ha? Joj, ljudi moji, ja sam master za obje skrivače, znači, braću moje, ovaj video ukoliko ne zaslužuje like, ja ne znam šta zaslužuje. Ovdje sam. Gdje sam, aha. Ma, tražim kuće, ne mogu reko da te u kući vidim. Da, pa moguće da sam tu, provjeri, molim te, provjeri tu ispod. Evo, samo da, provjeri ispod. Jel me vidiš? Ma, ko te vidi, ne vidim te, bolam pojmeni. Ti mi reci, ti si rekao Šone tu gdje da ide, aha? Nije taj, rekao im pe, rekao mi ovaj ovdje u sredini sela. Ooo, Šone, šta imam? Šta imaš, Boras? Šta imaš? Ti si gotov čovjek, ti si, imam hrane, imam mačeva, imam svega i svega. Dobar si, nema šta znaš, stvarno svaka ti čast, Borazer. Ljudi moji, možda je meni najbolja opcija da ja ostanem ovdje ovako. Ovaj si, ovaj! Koji sam, Boras? Nisi. Koji sam, gdje sam? Joj, udario sam ovcu neku. Moram nekako... Imam još minutu i pol, Šone. Ajde, imaš ti minutu. Šta bola minutu i pol? Minutu, majmune. Onda mi govori šta si. Krava, pa rekao sam ti, majmune, na početku sam te rekao. Krava. Ja. Krava. Pa ljudi moji, ja sam mu rekao ja na početku odmah, znači, halo, to je bio mali trik, razumiješ, za njeg, ali sve u svemu, to je ta priča. Ajde, bolan čovječe, hoćeš me naći, pa prođe ti vrijeme, budaletino, joj, ljudi, joj, ješ čovjek neozbiljan, šta je? Ako si ti pitao villagera... Da. Onda bi ti mogao da budiš ovaj gore ovdje, ova neka krava, pošto je pored villagera, da ima 3-4 sad! Eh, bravo, nisam tebi vrijeme isteklo, a ti se okrijen, molim te. E. Majmune majeski, gdje si bio, govori? Evo, ovdje se kretu uglavnom, znači tu sam bio. Ljude, ne dajte mi lagat, braćo moja. Ma nema, ima puno mobova, kako ja tebe da nađem, ne važi. Pa buraz, halo, što se ne važi, ne kontam. Ajmo dalje, slušaj, odigrat ćemo još jednu rundu. Znači još jednu rundu ćemo da odigramo, čisto reda radi. A ti idi sad i sakri se kako treba, razumiješ? Znači, evo ja sad ne vidim. Ne gledam sad što. Ne gledaj, jel ne gledaš? Ne gledam, bogam ne gledam. Ljudi moji, vraćam se u normalnog sebe. To je to. Dobro, ovo mi je nekako jako, jako zanimljivo i... Da vidimo... Impadine, jesel se sakrio, Buraz? Nisam. Nisi, joj ljudi, joj braćo moja, znači, halo, ajmo sad svi dole u komentarima, hashtag impe, šta mogli ljudi pisat, hashtag impe majmun, može to, može, ja sam za... Pa nema majmuna ovdje. Dobro, pa nema veze, ti si majmun sam od sebe, znači, po prirodi što bi se reklo. Ajde, bolo, impe, jesi sakrio, Buraz? Jesam, sakrio sam. Krećim, jes. Ajde, kreni. Jess. Evo me, znaš gdje sam, kod villagera jednog. Jednog, jel? Kod villager? Čekaj. Aha, nije, učinilo mi se da sam vidio nešto gore, ali nisam, dobro. Znači, kod villagera jednog, dobro, nema problema, sad tražimo životinje koje su u blizini villagera. Nisi ova, dobro, udario sam kravu. Tu kravu. Udario sam kravu, opa.
Opa, jesi dalje kod villagera? Ja sve vrijeme sam kod villagera, sve vrijeme sam kod villagera. Dobro, nisi ni ovo. Dobro, ej, ali stani balan. Pa nije ovo kad ti skontaš u suštini teško, brate moj. Pa nije toliko teško, ali mogu reći da trenutno me villager gleda, tako da pazi. Trenutno te villager gleda, aha, dobro. Uje, uf. Nisi ni ovaj. Ne. Znači tu si negdje. 100% sam tu negdje. Dobro, 100%. Aha, znači taj, ne, nisam ni taj. Nisi, što bježiš, jel? Nisam ni taj, ne, ni taj nisam. Impe! Šta je? Pa gdje si uzro se da bog da, vidiš me 100%. I gleda me villager sve vrijeme, bijel sam. Bijel si? Ja. Da bog da susru nisi. Pa, Impe, troluješ me, brate moj, nemoj me trolovat. Ne trolujem te, a! Bijel si gleda te villager sve vrijeme? Ja. Jel te još gleda? Ne, gleda, ja, sve vrijeme me gleda. Sve vrijeme te gleda, jebote, sumpa, ovo nije moguće, ljudi moji, braćo moje. Impe, jel moguće da ne možeš da me nađeš? Pa kako ćete naći majmune jeda? Pa, ti si bijel. Nisam, možda i nisam. Da ti nis gor na... Možda. Da ti nis villager, nis. Nemoj, ne smiješ biti villager, Impe. Oj, ti si goreba. Možda i jesu. Joj, da bog da se usru, ne ubit ćeš me, ne pola srca imam srce. Sve vrijeme sam villager. Pa, nije to u redu, ba Impe. Pa halo, nema pa ti, veze, nema pa ti veze, s mene istrolovo majmune majmunski, ljudi moji, slušajte me ovako. Ja sam svaku životinju gledao, onda si ti svaku životinju pored mene udaru. Pa vidim, ja gledam šta se dešava, rekao, nemoguće ovo. Uglavnom, braćo moje, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, posjetite ovog majmuna i to je to, veliki, veliki. Pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!